Dragi prijatelji, poštovani gledalci, dobroveče, dobro mi došli. Neka pesma kaže na kanalu ste Radio Televizije Vojvodine. I zadovoljstvo mi je predstaviti goste, jer se mnogo dobro osjećam posle ove špice večeras, pošto su gosti sjajni, divni. Ajde da idemo od dragi dame, pa uvek to kažem i sada ću, prijateljica ove medijske kuće, jer se uvek rado dozove i ja volim takve naše divne prijatelje, a pritom je glas služi fenomenalno, a još i soliste Radio Beograda, dobitnica brojnih nagrada, a za večeras tek imamo jedan divan povod koji u mojoj ruci, pričat ćemo o tome večeras. Danka Stojiljković, dobro mi došla, mi se ne persiramo. Hvala, tako je, dobro večer. Žena koja je ostavila trajne snimke, brojne. Znaš broj za Radio Beograd? 142. Evo je statistika. Uključuje mi Radio Novi Sad. Ja ne razdvajam to. Ne razdvajaš i ne treba da razdvajaš. Naravno. I ne treba. Potom moj drug čovek... Od kad se poznajemo? Pazi, zbunila sam se. Pokušala sam da... Ivan, može da se vidi, sad smo otkrili. Može da se vidi. Ivan Milinković, pokušala sam da prebrojim godine, da se nekako vratimo unazad od one tamo muzičke kutije pa na ovamo, od kad se znam s legendama, a on je i bez legendi legenda, tako da Ivane, dobro mi došao. Hvala ti najlepše. Umalo da kažem od tobogana, kao zna kad je bilo decica kad smo bili šerpica u pesku. Kao od kad se znamo, oboje smo se zbunili. Dobro, šala na stranu, da, šala na stranu, ali pa dugi niz godina, evo i Danka, Ivan i ja, radimo emisiju, imamo misiju da negujemo tradiciju i to mi je drago. Dobro mi došli, Ivane, Danka. I moja gošća. Pa ja ne znam, naš prijatelj, zajednički kolega, isto dugodišnji novinar, poznata TV lice, Goran Čomor, ume da kaže tu reč, ona se meni baš mnogo sviđa, a to kaže naš esnaf, naš esnaf. Treba da se držimo, da se volimo, da se pomažemo i mi to činimo više od 20 godina. Poznato TV lice, žena koja je, citiram, evo jedan je kolega rekao, ja tražeći naravno na internetu o njoj, kaže TV žene koje plene. Ona je bila na fotografijama, mene nije bilo, nema ni veze, ali ona jeste bila. Violeta Papić-Stamenković. Hvala što si došla i dobro mi došla. Ljubim joj tebe, dobroveče svima, a tog novinara naći ćemo. Naći ćemo ga, naći ćemo ga. Veliki narodni orkestar naše kuće, Radio Televizije Vojvodine, čast mi je zadovoljstvo sa njima sarađivati iz emisije u emisiju pod, naravno, rukovodstvom šef parade Bojan Milinković. Dobroveče, momci. Eto, neka pesma kaže, kasnije nas čeka i rubrika vaših 5 minuta, izuzetno zanimljiva. Znamo mi o kome se radi, ali nešto kasnije ću otkriti i vama. Ja predlažem, Ivane, možemo i da aplaudiramo. Da, pala karta, pala karta. Pazi, jedino mislim da mi je u emisiji ovu pesmu pevala Cakana. Ti kada si bio, a bio si mi u više navrata, nisi nikada, te se dogovori smo. Mario Deli Bela Kuprija. Inače i Danka tu pesmu, to je pesma koja je zaista standard. Pa to je nešto fenomenalno. Jordan koji je relativno skoro otišao, nije više među nama, ali postoji i dalje. On je postavio neke standarde kad su u pitanju te numere i zaista nekako uzor, muški uzor, a ima tu žena, pevačica koja to prelepo pevaju. I meni je jedna od onako najdražih kad je u pitanju taj naš melos koji čuvamo. Tako je, ja volim ovu pesmu, jedva čekam da je zapeveš, inače ćemo sa Ivanom u toku emisije pričati o njegovoj solo karijeri. Zato ja rekoh ono, legenda bez legendi. Ali dobro, ajde, doći ćemo do toga. Doći ćemo do toga. Dobrodošli, neka pesma, kaže, baš tako. Zborenje
morinito mi. Jao, divno. Ivan Milinković i Mario Deli Bela Kumrio za početak. Neka pesma kaže, Ivane, uživali smo. Hvala ti na ovom ugođaju. Hvala najlepše, pa trudim se da ne zarađamo. Inače su i Danka i Ivan u više navrata Violeta bili kod tebe u tvojim autorskim emisijama. Da postoji neka zlatna plaketa, on bi vjerovatno poneo to. Ajde da izmislimo. Pa vidi retroaktivno. Ja zaista ne znam, ali u svojoj karijeri mislim da sam najviše negde emisija zaista uradila sa još nekim ljudima, ali svakako Ivan je tu. Ivan i grupa Legende, zaista, zaista, zaista jako. Ajde da se okrenemo nagradama. Ivan ih ima Sijaset, Violeta Tek za svoj učinak u svom poslu, u zabavnom programu, u muzičkom, a Danka Tek. Danka, ja ti čestitam na svim nagradama koje su iza tebe, a naročito na ovom svežem izdanju i Pehara i Deplo. Da, ja ću zamoliti režiju, samo malo vidi, ja sam sa tog Facebook profila. Ti se nećeš ljutiti, da. Čisto da gledalcima pokažem kako je lep i Pehara i diploma. Ti si diplomu donela, pokazat ćemo je kasnije. I samo mi kaži, kada je ustanovljena nagrada Sofka Nikolić? Ove godine. Dobro. Ove godine, 26. septembra je bilo uručivanje nagrada na festivalu, odnosno Sabor lepote i narodne pesme. Tradicionalne narodne pesme u Bogatiću. Naravno, jedno 15-ak dana pred 26. septembar sam dobila telefonski poziv i pitali su me da li bih došla 26. da primim nagradu Sofka Nikolić. I naravno da je to za mene prvo bilo iznenađenje. Hvala zaista Kulturno-prosvetnoj zajednici Srbije, Udruženju estradnih umetnika iz Mačve i iz Beograda, Savezu praktično. To je jedan još vetar u leđa i jedna čast i prijatna odgovornost. Znači da i potvrda praktično da svih ovih godina da sam trudeći se pevajući, naravno, ne samo pesme Sofke Nikolić, tradicionalne, pokušavala i da opstajem, da sačuvam, što se bar sačuvati može u današnje vreme, našu tradicionalnu kulturu. Tako je. I evo, reći ćemo samo, čisto podsjećanje radi, evo kako izgleda diploma, donela si nam. Da, prelepa je. Da, baš je lepa. Danka inače izdala svoju prvu ploču 1991. godine i istrajna je. To je taj put u kom pričamo. Vrlo često trnovit. Jeste, još uvek je. Još uvek je. Tako, još uvek nije lako, ali per aspera ad astra. Zajedno ćemo mi do zvezda. Samo ti i dalje da traješ na tom putu. Hvala. Ali zaista, nekad je ono tvrdoglava, nudili su joj svašta da ti kažem, ona reka ne. Dobro, mislim, nismo... Ali je tako, prosto ja sam tu i kao autor i Violeta, nadam se, mislim, uopšte da ti pomognemo koliko je u našoj moći, bar kroz ovakve emisije. To i činite, tako je. To i činimo. Ali znaš šta je meni zanimljivo, Danka? Što sam malo anketirala svoje mlađe kolege i shvatila da malo ko zna ko je Sofka Nikolić. To je ono što je meni bilo zanimljivo. Ja kad sam videla, ja naravno pratim rad svih vas. I ne samo novinari, već i pevači. Tako je. Pogotovo ovi mlađi nikada čuli nisu. Dakle, dragi moji,
i mladi i oni stariji. Ukoliko niste čuli za Sofku Nikolić, saćete. Evo, samo malo fotografija. Vrlo ih je malo, moram reći, na internetu koje sam uspela da nađem, a ja ću da vas upoznam sa ovom divnom damom. Sofka Nikolić bila je prva velika muzička zvezda predratne Jugoslavije. Nastupala je od Parijske olimpije do Beogradske skadarlije. Pričaju da je uz njenu pesmu Aleksa Šantić plakao, a Nušić ostajao bez para. U kafanama u Kraljevini Jugoslaviji nije se moglo naći mesto kada bi tamo pevala Sofka Nikolić. Najbolji naziv koji bismo za Sofku dali je prva naša estradna zvezda, kraljice pesme i derta. U vreme kada su operske pevačice važile za najtraženije, ali i najplaćenije, ova Šapčanka proslavila je kafansku muziku. Na vrhuncu karijere bila je od 1927. do 1936. Ploče je snimala u Beogradu, ali i za mnogi pevače tog vremena nedostižnom Parizu i Berlinu. Bila je prva pevačica čiji su se nastupi uživo, pazite, prenosili na Radio Beogradu. Rođena je 1907. godine u mačvanskom selu Tabanovići, nedaleko od Šapca. Majka Persa i sama pevačica kada se preudala ostavila je petoro dece, pa je ona kao najstarija preuzela brigu o braći i sestrama. Pevačku karijeru započela je u 14. godini, počela skromno na mačvanskim bašarima, a onda se munjevito vinula u svet slave i bogatstva. Radnje su se zatvarale kada je nastupala. Okolnim ulicama se nije moglo prići. Mostar, Sarajevo, piše se, pamti se. Nastupala je sa orkestrom muža Paje Nikolića sa 25 svirača. Čitav Beograd dolazio da sluša kraljicu Skadarlije. Branislav Nušić, Tin Ujević, Žanka Stokić čuvali su joj mesto za stolom. Kada bi zapevala, kažu, ni konobari se ne kreću, niko ne progovara, a kada prestane, bacaju se čaše pare i svi traže još. U Skadarliji su gosti plaćali dukatima da piju vino iz njenih cipa. Evo, ovo citiram iz jednog članka. Radio je Beograd, kao što smo rekli, važno je još jednom reći, prvi put u svojoj istoriji uživo emituje njene nastupe i ti su prenosi bili slušaniji nego nastupi fudbalske reprezentacije tog doba. Njenu su pesmu Cojle Manojle pevali svi. Bila je lepotica magične energije zbog koga su se gubile glave i bogatstva. Učestvovala je na mnogim humanitarnim akcijama, koliko je bilo potrebno. Inače, pamtim po pesmom prva ploča, na primjer 1926. Kolika je Jahorina planina i kad bi znala Dilber Stano, to je snimala u Berlinu. Snimala je više od 100 gramofonskih ploča sa preko 200 pesama. I dok je u Parizu snimala ploču, priča se. Obožavajući su nagrnili u studiju pa im je pevala bez muzike. U čuvenom Moulin Rouge je bis trajao neverovatna 3 sata. Pariz je bio oblepljen njenim slikama, a svetski vladari i kraljevi su je pozivali na prijeme. Čuveni muzikolog Karl Brent Chilton je pisao opsežnu studiju o njoj, upoznala je svet sa Sevdalinkom, interesantan je podatak da su radio stanice u Americi puštale nekoliko puta za večer njenu pesmu Kolika je Jahorina planina. A onda je nakon sjaja pao mrak. 1939. ćerka Jedinica umire u 17. godini. Bila je velika u pesmi, veselju i još veće u tugovanju. Od kraljice Sevdaha postala je kraljica tuge. Slava, novac i zlato polako su se topili. Ostatak života provela je skromno i usamljeno u maloj kući u Bijeljini. Umrla je 1982. godine i sahranjena je pored ćerke Marice na gradskom groblju Pučilo u Bijeljini. Iza žene koja je glasom oduševljavala Jugoslovene 30. godine ostale su samo pesme i Sokak u Bijeljini koji nosi njeno ime. Posle Sofke nismo imali pravo estradnu zvezdu sve dok se nisu pojavile Silvana Armenulić i Lepa Lukić. Ova naša slavna pevačica vremenom je zaboravljena, a javnost je imala priliku da se seti 1968. godine kada je o njoj snimljen dokumentarni film. Tako je, baš tako. Pazite, ali ja sam imala problem skratiti jednu takvu bogatu biografiju na evo samo 3 do 4 minuta. Ja mnogo toga nisam znao. Eto, vidiš, ja nisam znao. Preporuka, Ivane, pogledaj dokumentarni film koji je zaista onako nikog ne ostavlja ravnodušnim. Žena neobične lepote da završi na takav jedan način. Pa negde, zainteresujte se ljudi. Nije sve tako brzo, tako instant. Tako je. I dobro je da se podsjetimo ovakvih nekih ljudi, ovakvih nekih persona koje nisu tražile da se zovu ni divom, ni ovako, nego su bile jednostavno žene koje su lepo pevale. Kažu prva estradna zvezda predratne Jugoslavije. A sada ću zamoliti Danku, kada već pričamo o Sofki. Najveći hit, jedan od, da kažem, je Cojle Manojle. Svi znate reči. Thank you.
digi, digi, dig, Radojle, Cojle, Manojle, digi, digi, dig, Radojle, nema mi ga Cojle da dođe. Kažem jednu stvar, meni je jako drago da je presedan jedan napravljen u pozitivnom smislu, misleći da ljudi ne misle dovoljno na kulturu i na tradiciju, ali da je u pravim rukama nagrada. Hvala. Ne, zaista, Danka, jer ja znam koliko ljudi, neki koji nisu eksponirani dovoljno, a nepravda je velika, a koliko ljudi i stručna javnost i ljudi iz struke ovo što Danka radi poštuju. Prema tome, ja to mogu da kažem kao neko ko je kolega i u pravim je rukama i svaka čast i bravo. Svaka čast, Danka, i samo napred. Zaista, zaista. Samo napred. E, a sada gledamo jedan videoklip, Ivane. Biće zanimljivo i gledalcima nešto sasvim... I sve je dobro. Stvarno? Ovo je numera Ibar Usto protiv Brega. Meni se mnogo dopada i kada smo birali nešto novo od Ivane Milinkovića za našu emisiju i ovo je, to zna Bojan, mi smo se onako većali, da li Ibar ili nešto drugo, jako smo bili, mogu ti reći, u nedoumici, pošto imaš tako dobrih pesama. Ali ajde pre nego što... Hvala Bogu da je tako, ako tako misli. Ali moram da kažem gledalcima, ti to verovatno znaš, toliko članaka kada otvorite uopšte na internetu Ivanu ukucate, pa legende i tako, o tvom napuštanju legendi, da nećemo mi verovatno ništa novo reći, ali pošto te prvi put vidim od tog nekog jula kada si zvanično otišao, moram da ti kažem da su možda mnogi bili, pričamo o publici, mnogi bili možda i razočarani. Šta ti kažu, pošto nisi više član legendi zvanično, krenuo si s solo putem? A realno ovako, da, razumim. Realno, znaš šta, ja ne volim mnogo da potenciram to, da pričamo o tome, ja se fokusiram na nešto što je rekla malo pri Danka, gledam u napred. Ali prosto, možda bi meni zamerili gledaoci da te ne pitam. Jasno mi je, hoću da kažem ovo, za očekivati je bilo, naravno, to je 30 godina rada,
Prosto je neverovatno i sad kad pričamo i nastrojevo i Danka tu, zaista da je toliko godina prošlo, ali istina je jedna da su mnogi ljudi, znaš kako, ljudi vole da imaju, kako bih rekao neko, nemoj da rušiš mi to idolu ili nekome koga držiš negde na nekom mestu i onda prema potrebi kada treba uzmeš njega i iskoristiš za nešto što ti treba, da napojiš malo dušu, da nas emocije, digneš na neki viši nivo i tako dalje. I onda desi se nešto što je možda za njih razočaranje. Ja kažem da smo mi svi ljudi sa pravom, samosvojni, neotuđivo pravo svakog čovjeka da radi na sebi, neku novu fazu u životu. Ja sam čovjek koji voli da eksperimentiše. Mene je povukla u stvari moja davna želja da malo širi zahvat napravim u muzici, pevački govorim. Jer ja sam neko ko, ono ko što znaju ljudi... Pričaš malo i o žanrovima, malo je legenda. Ne, tako je, bravo. Tako je, legenda je bila malo, legende su bile, je tako je, jedna priča koja je opet bila paralelna stvarnost i nešto što je opet drugačije od nečeg što je postojalo i što postoji. Ali, naravno, 30 godina rada, ja ne mogu o tome ništa da pričam nikada loše, jer ja sam neko koji je tu boravio toliko dugo. Apsolutno. Tu su sjajne pesme bile, sjajne numere koje su obilažile jednu čitavu generaciju na kraju krajeva i naravno onih koji su slušali. Ali želim mojim drugarima zaista sve najbolje u tom smislu. I vi ste u dobrim, mislim da se odmah ogradimo, vi ste u tim korektnim odnosima. Korektnim, moram da kažem, korektnim odnosima. Naravno, sad bude sjajno, jer normalno je da neko bude manje, neko više nezadovoljan, ali to je normalno. Hajde da se mi okrenemo tvojoj solo karijeri. Evo sada u ovom videoklipu vidim i Dejana Petrovića. Opa, Deki, da. Opa, da. To je sad znači saradnja sa trubačima. Vidi, preslušavajući tvoje nove neke numere, a mi smo drugari i negde se možda hvala ti što sam neke čula i pre svih. Yes. Ali ima tu i popa. Vidi, onako si se baš razmahao. Yes. Ja da. I od trube, popa, svega. I drago mi je. Negde si sad što kaže, ispunio sebi želju da... Da, pa jedna je jako lepo napisana, vrlo lepo onako digresija. Kaže, Ivane, hvala ti na tim krilima koja si mi dao svojim nekim novim, nekom novom fazom. Meni je to drago zato što... A to je divno. Hvala, mislim, ljudima koji... Evo, da se vratim samo na ono, vrlo kratka digresija. Nato. Nataša, Nato, ja izvinjam se, ali to je moja Nataša. Nato, me zoveš 20 godina, nek tako i ostane, neću se ljuteći. Hoću da kažem, Nataša, evo, da je... 99,999 uvek u superlativu bilo lepih komentara vezano za ovo. Naravno da je ljudima nekim, ali uvek mogu da čuju to i bit će, hvala Bogu, neko drugi ko će da nastavi to u nekom sličnom, možda drugačijim fazonu, vezano za grupu. Ja radim moje, ali bilo je možda par nekih tako malo loših, da ne kažem malicijeznih komentara, ali to moraš da čekuješ. Živ si čovek, ma mora da boli. Ne mogu svi da nas voli. Ne mogu svi da... Pucajte! Može da primi. Ja hoću da kažem, samo preslušavajući i gledajući da sam ja zadivljena. Mislim, ja ti kažem da bravo, majstore. Znači, to treba i nikad nije kasno. Pa to smo mi leta ja pričala, ali nećemo reći o čemu. Pre, što je u studiju. Rekli smo, vidi, drugarice, nikad nije kasno. Da, nikad nije kasno. Šalimo se mi malo, ali naravno, tako da svaka čast. I kaže mi samo tu, vidim da ima za svaki, da kažem, za svačije uho po nešto. Ima. Ima. Biće 8 numera. Sad je 5 završenih. 5 završenih. Ova treća koju ovih dana, naravno, prethodnih dana sam malo jel. Ova je pop balada, Ne voli me, zaželit ćeš. Divno. Totalno nešto drugo. A ovo što predstavljamo danas i što mi se sviđa, što je u totalno drugom aranžmanu mog prezimenja Milinkovića, Bojana i mojih drugara i naših drugara ovde iz Orkestra Narodnog RTV-a, da ovu numeru koja je u stvari modern pogled ili savremen pogled jednog kompozitora, aranžera na jednu numeru koja je na neki način etno, u etnofazonu. Baš etnofazon. I kada smo preslušavali i birali, jer se to u susret svakom snimanju neka pesma kaže i te kako radi, to moji saradnici znaju, znači detaljno od svake pesme, tona i tako. Onda smo, kad smo čuli Sokola, rekli smo Bojan i ja, vidi, kaže Bojan u stvari, izazov je, rekao, ajmo, izazov je. U izazov. U izazov. Dakle, kako se u originalu zove? Nagovara Soko Razvigora. Tako je, bravo, mi ga kažemo, Bojanija interno, kažemo Sokol. Tako je, tako je, tako je. Idemo. Dakle, uživo Ivan, premijerno uz Veliki narodni orkestar RTV-a. Pod upravom Bojana Milinkovića. Bravo. Kad sprolećem, soko sleti, na još golu granu
lišća se i vetra se ti i čeka da banu. Ali jutros muk tišine kao da ni malo zracima da svojim sine suncu nije stalo. Ječi gora jekom razgovora nagovara soko razvigora. Krila ću ti, a i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati. List do lista, brezi mojoj, šapatom izmami. Smo sami, da me krotka posle zime mesecima gola zagrliti ima čime bez stida i bola. Ječi gora jekom razgovora nagovara soko razvigora. Krila ću ti, a i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati. Gora jekom razgovora nagovara soko razvigora. Krila ću ti, a i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati. Krila i oko soko breza lista šumori i blista. E sad ovako, Violeta Papić Stamenković. Ja pitam je li ovo Stamenković, kaže ona obavezno. Zato što imamo divne muževe. Ja Jovanović, ti Stamenković. Tako je. I, ovo, i tu uvek treba negde istaći. Ovo što sada vidimo je ono što je meni zanimljivo i ja ti na tome čestitam. Estradno-muzička nagrada Srbije, kada smo već kod divnih nagrada koju si dobila i, ove, i brojnih drugih. A ovo su neke fotografije koje sam ja odabrala iz tvojih emisija. Kaže mi, da li imaš statističke podatke? Da li vodiš to? Ne. Koliko je ne? I, ne. Dobro. Dobro. Meni kad pitaju recimo koja je sezona sada, ja zaista ovaj, ne vodim računa jer uvek nekako živim u trenutku, a sa sobom nosim sve ono što znam iz prošlosti i uvek mislim da će to nešto najbolje tek doći.
čitavog života se takmičim samo sa samom sobom i negde uvek se trudim da idem napred, da budem drugačija. Ja uvek govorim da meni ne treba veći neprijatelj od mene, jer ja sam takav gonič. Gonič same sebe, kod mene ne pali ni strahovlada, niti bilo šta. Ali ja sam, prosto to gledalci moraju da znaju. Mi smo stasavali u nekim ozbiljnim kućama. Ja konkretno kada je u pitanju Radio Beograd, gde osim glasa morali ste da imate mnogo toga. Razlog zato što je u to vreme bilo samo nas par, voditelj to Danka odlično zna. Moralo je da se radi, moralo je da se uči. Ja za 36 godina karijere nikada sebi nisam dozvolila luksuz da odem nespremna na emisiju, iako zbog svog imena možda bi mogla, i da pače, sigurno bi mogla da razgovaram i sa Dankom. Spontano uvek. Tako je. Ali improvizacija ne znači nespremanje, već samo snalaženje u datom trenutku. Upravo tako. I sad se vraćamo na onaj početak priče, što kaže Ivan, treba gledati u budućnosti ti, ono što smo se negde složili, ali pričamo o iskustvu i učenju mlađih, pa smo se malo i nasmejali, ali to i tekako stoji. I tekako stoji, nema nama još povlačenja. Draga Violeta, ako mislimo da ostavimo zdrave generacije u ovom voditeljskom, novinarskom, uredničkom poslu... Pa, nažalost, ali stvarno nažalost. Da ti kažem nešto. Je li tako? Ne, nema. Ono što je meni zanimljivo, a možda gledalci ne znaju, s obzirom da si poznat u TV Lici, radila toliko popularnih gledanih emisija, si ti zapravo živiš u Beogradu, naravno, i tamo deluješ tolke godine, mislim, i na privatno i na posao, da si ti zapravo rođena u Smederevskoj Palanci, a da si ono negde tamo do kraja škole bila stanovnik Mladenovca. Da, ja sam Mladenovčanka. Da, ja sam Mladenovčanka. Iako sam živjela samo do svoje 18. godine, ja i danas znam je posle toliko godina života u Beogradu. Volim da istaknem da sam Mladenovčanka i to moji Mladenovčani jako znaju i jako cene. A znaš da mi pišu iz Mladenovca? Da, volim me. Zato sam to htela da spomenem i da pozdravim Mladenovac. Jeste, jeste. Ovo što sada gledam, ovo je insert iz izuzetno gledane i popularne emisije Ben televizije u kojoj si me u više navrata ugostila, na tome ti kolegijalno hvala. Pa kod meni ima mesto samo veliki, tako da je logično da si bila. Hvala ti puno, ništa lično. Međutim, da li stoji, evo da, Zio i Alen. To je novogodišnja emisija. To je divno, divno. Njih dvojica pevaju. Međutim, da li stoji da ti to više ne radiš? Ja tebe više... Stoji? Onda samo da kažemo javnosti. Evo ovako. Pa nema ni mesec dana. Ovo je prvi put i to je zaista negde ekskluziva da se ja oglašavam tim povodom. Dakle, ja više ne sarađujem sa BN televizijom. Nije tu nikakva ni... senzacija, niti nikakva drama, prosto ja nisam takav tip. Ja sam dama, ja sve što mislim, ja to kažem, ali imam malo muške principe. Kod mene ono što ne može, to ne može i prosto negde smo, tu smo negde izgubili dobar dijalog i prosto nikakva drama. Ja sam otišla sa BN televizije. I to je to. I to je to. Ali sve neke buduće tvoje, molim te, angažmane, ne moraš ni da nam dojaviš, mi ćemo to već videti. Tada, ono što nameravam, jedna dobra energija kad sam ja u pitanju, jedna dobra emisija, ali o tom potom nisam još stavila potpis, tako da... Bolje ne objavljivati dok se ne potpiše. Inače, za Violetu, ono što znam je interno je da je, kako uopšte počela da radi, ona je pre svega na radiju na 202, kasnije u Beogradu, zato što su čuli njen specifičan glas na jednom takmičenju recitatora. Pazite, ovo je zanimljivo. Imala je 16 godina i to je onda početak, a ovo je već legenda. I nije završetak. Da, ne. Nego šta, nego nije. Danka, ajde da pevamo Odavno si otišao, sine. Ovo mi niko nije pevao. Da. I ovo je baš zanimljivo. Mirjana Baratavić. Ta pesma se retko čuje. Po meni je jedna prelepa pesma. Mislim da ju je snimila posle, znači, Mirjane, prva Verica Šerifović. Ja imam nameru da je presnimim, da je vratim u život. Inače sam baš onako vezana za tu pesmu, ne samo zbog melodije, već zbog teksta. Naravno, moj sin je u Srbiji, ali otišao iz moje kuće, tako da sam nekako baš onako vezana i kad je čujem uvek zaplačem, ali potrudit ću se da večera se otpevam onako. Hajde da uživamo, hajde da uživamo. Odavno si otišao, sine Mirjana Bajraktarević, inače jeste rođena sestra Silvanina, tako je da.
sine, pa je majka željena lika toga. Kako ti je u daljini dušo, da li samo imaš druga svoga? Kako ti je u daljini dušo, da li samo imaš druga svoga? Kada čujem da se tuđa kapija očkrine, ja požurim, tada našoj mislim, ideš ti. Zato crtamo starenu ruku, ti ćeš znati šta ti piše ona. Kada čujem da se tuđa kapija očkrine, ja požurim, tada našoj mislim, ideš si.
Jesen je tužna u mome kraju, kad žuto lišće odnosi sve, jer nikog nema, ni tebe nema, da vratiš ljubav i naše sne. Jer nikog nema, ni tebe nema, da vratiš ljubav i naše sne. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti želiš sada drugoga, želiš sada drugoga. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti želiš sada drugoga, želiš sada drugoga. Ti drugog grliš i ljubiš noćas, ko što si mene ljubila ti. Kasno je sada za pravu ljubav, za tebe nismo jednaki svi. Kasno je sada za pravu ljubav, za tebe nismo jednaki svi. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti želiš sada drugoga, želiš sada drugoga. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti želiš sada drugoga, želiš sada drugoga. Kako sam nekad voleo tebe, delik sa tobom i noć i dan. Dado ti ljubav i mladost svoju, a sada tužan ostadoh sam. Dado ti ljubav i mladost svoju, a sada tužan ostadoh sam. Odlazi, odlazi, moja draga voljena, moja draga voljena. Kada ti, kada ti želiš sada drugoga, želiš sada drugoga. Moja draga voljena, kada ti, kada ti želiš sada drugoga, želiš sada drugoga.
I evo za pred kraj druženja dve divne pesme. Hvala Ivane, kaže Violeta, ja uživala, jel da? Da. Kaže, evo vidi, sva sam se stvarno... Drago mi je, pa dobro, taj senzibilitet ili Toma, da imaš ili nemaš. Da. Počinja sam sa njim. Za Natašu i mene snimit ćeš jedan kafanski miks. I dva CD-a sigurno će biti prodata. Nas dve ćemo. Ne bude i to, pa baš dobro u prave ruke važi. A da znaš da je to dobra ideja. Da. Pa lepo ti Violeta kaže. To je za biznis rođena. Violeta je sad zvanično. Tako. Ali vidi, ajde ovako, mi se sad polako odjavljujemo. Hvala vam, dragi moji gosti, što ste bili moji gosti. Ali Ivane, kada smo već kod tvojih noviteta, ja ti želim svu sreću na tvom solo putu. Odlično si krenuo. Treba mi, hvala ti najlepše. Ne, ozbiljno, od srca, ti si moj drugi, ja ti to želim. Hvala, drugarice. I stvarno ovo Sokol danas... Bombona. Jel da si za? Divno, divno. I evo neka te svi zaprate što se kaže ovo 21. veke. Kako beš, Ivan Milinković official? Da. Zvanična stranica, tako je. Facebook, Instagram i YouTube kanal zvanični. Apsolutno. PR je tu, vredan, sa tobom, sa svima njima u kontaktu. Tako je. Ivane, hvala ti još jednom. Ema na čemu zaista uvek ti znaš. Okom i skokom kod tebe. Hvala ti. Uvek tako. Kao svih ovih godina. Uvek tako, kao svih godina. Hvala ti. Violeta, nema, čini mi se, da kažem, pa medijske kuće, da je Jole na glasu, a da ti na njoj nisi radila, sad kad malo bolje razmislim. Ja preskočila si jednu jako važnu radio televiziju Vojvodine. To je moja sosa, tako da nisam tu zalazila. Dobro, to je tačno. Tu ne znam da li bi ti dala da zađeš. Neka. Šalim se, naravno. Ali i Pink, RTS, i Info, Politika, BN, Happy i tako. Molim te da mi javiš, sad sva šala na stranu, jedva čekam da te vidim u nekoj tvojoj emisiji buduće. Gde god da radiš, ja ću ti doći kao što Ivan meni, tako ja tebi. Naravno. Nadam se da me gledalci razumeju. Ja samo moram da sebi dam malo odmora. Zaslužila sam to. Nego šta si? Trenutno sam majka, spremam zimnicu, boravim u teretani, čitam knjige. Mislim, još jednu nedelju dana i eto me. I samo mi kratko kaži ime koje ti znači, a želela bi da ti dođu u emisiju. Dobro. A nije bio? Što se tiče pevača, mislim da ne postoji čovek koga bih ja ugostila, a da nisam imala prilike da na ovaj ili onaj način, znači da li da mi bude gost u emisiji ili da uradim intervju, ali postoji samo jedan čovek, to sam jednom davno u jednom intervjuu rekla, s njim bi jako voljela da razgovaram. Nik Vujčić. Da nas nauči životu koliko... Mi svi zajedno ovde u studiju ne znamo šta je život. Baš tako. Bravo, Violeta. I ja ti to želim. Neka ti se želja ostvari. Ej, 30 godina još radit ću. Nego šta, nego ćemo. Danka, hvala ti. Još jednom čestitam na divnoj nagradi. Veliki Narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala vam, momci. Hvala ekipi na realizaciji emisije. Vidimo se narednog utorka u 21 čas u premijernom terminu. Ne zaboravite YouTube kanal Neka pesma kaže. Možete sve iznova da gledate ako ste nešto propustili. Hvala vam svima. I za kraj bit će Duga noć, Danka sva pesma. Pesma Radete Radivojevića u mom izbježi. Nego šta. Izvoli. Hvala. Duga je, duga noć, opet sam sama, kraj prazne postelje, mislim o nama, jer šta si meni ti i šta sam tebi ja, da se raduje. Čašu nesreće da razbije. Nek Dunav zaustavi lađe, neka vetri polude, nek svako svog druga nađe, a meni nek bude šta bude. Još sam tvoja ko nekad i sada, još si mi na usnama.
ću i ja. Ostaće naše nedelje, sve što lepo je, sve u tebi je, ali druga u zemi, to zrno radosti, gde da putujem, da zaboravim. Umreću i ja.